Ja, poštovani gledalci, moji fanovi, moji ljubitelji koji volite moje bogatstvo i moć, moj hedonizam, koji može slobodno da se poredi sa Lijem 16. možda čak 14. kako ja živim. Stvarno, ovaj moj nesvakidašnji život na prostorima ne samo bivše SFRJ i Balkana, već možemo slobodno reći na prostorima starog kontinenta, prevazilazi sve aršine bogatstva i moći, tako da realno uživam u svom lajfu, pijem dva pića od jednom po prvi put u životu, tako da nikada nisam pio gusti sokić i kaficu, a čak imam i kiselu vodu sam naručio, jer sam mali taj kunčić, ono kao pijem tri, free, in one, znači tri u jedan, Vukomoj Đuričić mecena, prelepi, prepametni, prezgodni dečko, i prebogati, naravno. Sada malo kuliram ovde u Pečuju, stvarno ovaj Pečuj grad, mnogo, onako simpatičan, gotovo za nas koji smo, eto, da kažemo, puni kao topovi, koji imamo mnogo love, koji želimo da otkupimo nekoliko stanova ovde, ali mogli ste primijetiti da me sve devojčice gledaju ovde, jer sam prelep i tako dalje, jako nisam fotogeničan, ali stvarno sam uživo faca koji ne običava ništa dobro, kao što je rekao pokojni Vineto Strugar, nekrunisani kraj Podgorice, moj brat veliki, rekao lakice na zemlje, ali mislim stvarno da sam dostigao taj stadion, volio za sve, obezbedio sam se sad, evo danas, došao pare, nasledio sam to što sam nasledio, pun sam kao top. Tako da moj life samo sada ide uzlaznom putanjom, dosta sam bio u kanalu, jedan sam obišao 123 iz država, možda bio na moru, godišnje išao jedan po 10 puta, tako da ćemo sada to malo da pojačamo, da ćemo ići jedan 15 puta na more. 20. Da, to je realno, znači više nećemo da nosimo ovo Armani, Paul Zilet i Boss, to što nosi portiri, Preković, samo Kiton, Hidrogen, Kanali, Kornelijane, koji imamo jako oskurno sada u mojoj palati, u mojoj kvartiru, u mojoj garsonjeri od 1750 kvadrata, ali šta radim? Nekom je život majka, nekom maćeha, ali uglavnom ljubav i mnogi se ljudi pitaju zašto sam ja tako dobar i prelep i prepametan i prebogat dečko, ali to je zato što sam legendica živa, zato što sam opušten, zato što sam tranquilo i zato što volim life i volim ljubav. Volim vas vaš mecena, Vukomoj Đuričić.